Joj, crni torbica, Dragane, šta je tebe snašlo u ovim godinama? Da posao jedan ne moš pored ovog usranog posla da odradiš, da ne moš 200 eura da zaradiš. Najlepši posao ikad za novu godinu, a da nije prodaja petardi si dobio, Dragane. I sad te uzelo 200 eura, Dobrosavljev, govno najgore, da deci u vrtić poklone ne moš da daš toplo i fino, da nisi napolju na pijaci da prodaješ. A koliko samo mališana je sada ostalo bez poklona? A cijele godine su pisali da Mrazu bili dobra deca. Sram te bilo, meni 200 eura iz džepa, što tebi nije 200 eura iz džepa. Jebalo te tvoji 200 evra! Šta jebalo me 200 eura? Da te jebalo! Meni je kuća u opasnosti! Baba Fraušilovićka i Žika! Kao troje dece da su nemaloletni. Imaju pristup svemu. Ali imaju i penziju. Šta to ima veze, konju jedan? Hoćeš da mi podvrću gas? Još ovi okolo kad im donesu, dođeš i petardi i karbita. Oteće mi krovu očin. Ljudi... Jo, Dobrosavljev, ja ću njemu, zapamtite šta vam kažem sada. Zapamtite, evo da se prekrestim. Dobro. Evo da se prekrestim. Zapamtite šta vam kažem. Ja moram nešto da priznam. Evo iskreno. Prekini čoveče! Ti više i priznavanje, šta me briga? Priznaj, ide u zatvor, kad tamo nekom priznaj nešto. Halo, Fraušilovićka, jeste vi? Torbici nije tako Di je baba? Napolju, šta radi napolju, koji moj? Čeka Deda Mraza? Kažete da ima keksa i da uđe unutri, ali ovako je pokazujte, keksa, onda kad uđe vi zatvorite vrata. Aj, brzo. I dajte kuću haljenu nek ogrne. Evo, pičku materinu. Izađi napolje da me ne čuju ljudi, govorim ovde u mojoj kancelariji. Daj da obuče nešto nek ogrne. Moj posao ja da moram u rasu da je utapam ko prošle godine. A gdje je Žika? I on sedi tu. Pije uzo. Pa to bi je uzo poklonio Rusas, moj prijatelj. Pevač jedan iz Grčke. Nema veze, ajde, nek pije. Konfete pravi. Dobro, šta ima veze? Od čega pravi konfete? Iz moje ladice. Ja baš iz moje ladice uzeo papire. Ma dobro, ne veze. Stani, jel? Jesu plavi papiri s nemačkom zastavom? Ma uzmi mu odmah ženo Božja, istrgni mu iz ruku. Pa uzmi mu iz ruku odmah te papire iz Nemačke i skloni. Ja, sad ću doći odmah. Ne, oni će mene jebeš mi mater, ja ako nisam normalan. Ja ne znam šta je. Dobro, nemojte sad zbog par razglednica iz Nemačke da vas udari i da se šlogirate. Po kakvih razglednica, čoveče, to mi je doneo još deda. Geflügel fond nemački. Živinski fond, to su deonice. Glupane, glupi deonice nemačkog fonda. Znaš ti koliko vredi to? U Nemačkoj je jedan proizvođač živine. Gospodin, kakav doktor može da se povere ako ovaj pljune? Sram te bilo to da govoriš pred ovim čovekom. Ajde da nađemo papire. Ajde, daj papire, nađi. Idi ustani, nađi papire. Jul, avgust. Ajde to da završimo, pa možemo se da idemo. Jao, Dragane, šta su mi uradili? A jul, avgust treba da završimo danas. Jao, Dragane, šta su mi uradili? A gde, pa ove godine, gde su? Gde su? U Orbanu, gde su? U ovom dupetu. Dobro. Zašto je do 83. Jul, avgust, tačno mora jul, avgust. Pa mora jul, avgust, ako je rekao jul, avgust, ne mogu oktobar. Pa Dobrosavljev jebote on. Jeste, jul, avgust. Ti si bio na godišnjem tada, koliko, a? Pa ko da sam ja hteo da idem. Ja zbog babine ještike moram. Misliš da ja volim ispod suncobrana da se čvarim? Pa znam, ti treba da ideš to, nego ti nisi bio tu, a on još nije došao, jel' tako? Pa šta si ti radio sam 2 mjeseca ovde? Pa ti znaš da ja kad ostanem, da ja ne mogu baš da ostajem sam ovde. Mislim, znaš kako se ja unervozim zbog ovog mog. Nema ništa. Pa sam ja sam uzeo godišnji malo. Isto si ti uzeo godišnji? Pa malo sam uzeo ja godišnji, otišao, jer znaš da je mom stricu u zavičaj da mu je cirkular prepilo nogu jednu. I znaš da ne može sam da kosi, a kamoli na stožinu gore da gazi. Šta on ima da kosi kad imate 2 kvadrata trave? Sve ostalo je kamen. Šta vi kosite tamo? Ma nije to, nego... I svi idete tamo, pa se vraćate, pa kosite. Pa znaš šta se desilo onda dok ja nisam bio tu, baš kad ja nisam bio tu? Šta se desilo? Čuo sam da je bio neki kurir Miloš. Koji kurir Miloš? Jedan tu iz firme što stalno dolazi, ti ga možda ne znaš. I kako ja znam sve kurire, ja sam radio stavio sve ispred. I jedan čovjek stavio u ladu s brkovima, ladu ima 20 godina, nije loša, hoće da je proda. Na gas ide, naš, ne troši ni puno, možda 12 litara gasa na 120 km. I sad nestao. Znači, to je nestalo, sve je bilo u sekundi. Ko neki neko sve u Evo ga Jul! Nestali papiri. I onda sam ja stavio da izgleda puni registrator, da se sad, jer, eto, vidiš. A gde su papiri, ne razumem? Šta je bilo ovde?
Pa to je jula, ali ima flaša Ja rakije. sam da izgleda punije. A gdje su papiri? Gdje su Jer predmeti? ja sam... Konju! Šta? Jer je Kurir to taj Miloš! čovjek. Da? Ovog niko ne zna. Je ovdje to- slučajno došao i doneo papire da se slože. I onda Joj. jedan čovjek koji krade, jedan zlikovac i đubre s brkovima i ima, razumeš, Ladu staru 20 godina, uzeo papire da ne bi morao da ih slaže, bacio ih u To kontajner. niko ne zna. To ko da je Ko da je uzeo? u zemlju propao. Ne, ja stvarno, ja ću umreti ovdje. Ne razumem torbice. Ja moram Ko je rakiju da uzeo? popijem. Daj meni Preduprediš, rakiju pa. jednu. A Ako daj mo- mi čašicu jednu da Preduprediš, popijem s pa. mojim prijateljem rakiju. Ma šta se brineš, Đorđe, zbog par šugavih predmeta iz jula i avgusta. Pa to nije bilo 10 predmeta jebog, možda koja javna nabavka, razumeš? Ošte, ja kao... Ajde s prijateljem da A popiješ ja sad do jednu. kraja nisam razumio gdje su Ma papiri. šta se brineš, pa ti imaš 4 godine do Udarit ću te, penzije. majke mi, Dobro. udarit ću te. Bog sami da siđe na zemlju, ne možeš da dobiješ otkaz. Šta ti je 4 godine do penzije? Ma meni je jasno da ja neću dočekat penziju, Dragane, s tobom. Jasno je meni da ću ja pre u ladnu zemlju, da se skotrljam nego da dočekam penziju. To je meni jasno. Samo mi nije jasno kad. Šta? Hoću danas crći ili za 2 dana. Nemojte. Znaš? Ali ću pre toga Dobrosavljevu. Ja sam nešto teo tebe da pitam, Boški. Gledam te baš tu kako si se naslonio tako. Da. I nikako, evo radimo već par mjeseci zajedno. Radimo. Mi tebi stalno Boškić. Ja ne Da. znam sad, jel to, šta je, kako je tebi prezime? Čiji si? Odakle, kako? Da, to mi nikad niste Na tebe. pitali. Da. Pa pravo da vam kažem, znači, moje prezime je